Zastavit će se biti odlučin kad bude pripravi. Znaš šta, ne treba razmišljati, tebi ga treba razmišljati da neko ustaviš da je, ne znam, možda razmišljao i moj čača i to je nikad nije uđeo, koji ćemo kurati. Mogu reći ne treba kurati, to nikad. No, to ja je govor. To je govorim. Čovjek nije vozio auto, pa čovjek je zapravo. Mogu reći govor ću ja pješu. Ne gledajte, ne smiješ biti. Rekao da se to već vidjeti, da se nastaviti presniti na Blaževića, ovo je pita što zašto se ovo želi. Jer nisam vidio reći, to je mene bio, ne prije koji dan, nešto je to bio. I onda da idemo dole. Nego treba i neki uličaj, da vidimo koji. Ono lakše dogovoriti, ajmo reći unaprijed. Ja. Njega bi onda i angažirao, pošto da se malo uzda, niko neće ni da radi, a mi je bilo tako nije nego da radi. A on je dobro nešto počeo pametovat, neko je rekao, kao, znaš, gdje je čija njiva, ja volim, neće biti čija njiva, nego kod ni stigne, kod dođe pa neka održi, kod dođe radi. Jer ima, bez obzira kad je klavir ide, opet ima posla za malo prepomoći. Puno je lakše, sa strane gdje malo svojim nekom vrana, malo sitno. Kad nas ima opet, pričate se. Ne, ja sam ne, kaša tu Petru. Ja sam bio čak i za opciju, to ne govorim, možda čovjek nije. Možda nije trebio staviti ako mi to otišao je i kašće. Čovjek prikači, nekako prsa, ima i ta opcija. Ima, ajde bono, a što ne govorim, on bi sašio, znaš što bi on što ne govorim, on bi prošao dole. Samo mu treba, da čovjek nema kao uložio mi napred da koristi. Ne znam što da pušti. Pa ćemo mi poslije nastaviti da malo pokazali smo se dosta bogati, dugo smo puta i nas malo ima. Imamo puno kilometara, a nas malo. Gledajte sve da nešto na poruka ide ova jedna.
I to niko nije. Mislim, ja ne znam kako je dovoljeno. To je smiješno. A to ti se isto spominje, nisam vam to ne spominje. Ti dalje stoji. Biću ja baš o to. Taj nam dio bilo da uče. Uvijek to značajno kad ideš u stresu, gledaš taj auto i ja što inače ne ljudi, gledaj, ako ja nisam iza... Znaš što je gledao? Gore na breku. Ništa drugo, kako se ovaj služio, samo da izaći prema druga, da li samo škamiona, da se nikako javljamo, da bude preseljenje. To se može. To je njegovo. Onda ima... Na tom vrhu. 100% je dio, kao je njima. 100% je dio, sad jedan ide, znaju oni. Pa ne, valja nam svima gori. I ovo. To je tako vrijeme da ispadne da stvar. Vai sempre. Dai. Onda se neće on misliti za ove glupoše tamo. Ja se ne moram misliti da ćemo skupi da gorimo za ovo. Ima tamo, sluša neka kapa. Znaš da god to ide mješano, kapa. Sve samo to pa ima.
Evo ti dole. Daj. To se boli, imamo svimo dionice, neko mopo, neko radi, neko danas ispadne nema. Ti vidiš ti pregovori, 17 nema veze, evo ti čovjek moj rodio, mi smo radio, to je preko vaše vlasništvo, imamo nešto za to. Ne ispalo, da dobiješ, ko se dobije, da se dobije. Te stvari treba malo kao. Evo. Bravo! Ide, hoću. Je slagan. Ja počnati. Ne upo ovo. Gledaj, ako nisi sudjelovao ništa, da baš dođi kao gledaj. Šta je bilo što se mene tiče, što je juče dobro, ovo što je prevo. Ja neću koći, to je najbitnije. Kad ti nemaš kočnića, ti da braću sređe. Evo ja to je zvao, ja sam rekao, samo podsjeti da ću ja. Ja sam rekao da ću ja početi da ne zaboravim ja, njemu sam rekao. I on to ne govori, znaš, to mi je bilo kao, nisam ja vidim, sad sam ja prvo, ja imam gore rekao, ovo glednice, nešto što bi mi trebalo državati, to je prva stvar, moja pušta, ne znam, ja fizička, ja rekao, ja si vis-a-vis, to je rekao, mi imamo da je nemam, pa imao sam gore, super filtru, isto rekao da nisam prvi, nego je sve nešto pomislim, nisam. Ali gore sam nešto što nisam spustiti samo ono, onda ćemo pobudu zajedno. Čekaj, gdje zvonik? Put kad dođeš od ozdo. Aha, dole, da, tamo, da. Ja. Nek stojka, ja često to ne rekao. I to mi nije stojka, rekao, ubaču i to jebeno stoji, nisu sada strani, mramorani put za palče. Otvoriti je, znaš što tako bila rupa gore, ako ne zavlješ te gore ceret se posviju. Tamo bila rupa baš kaj je, nisi znao čija rupa. Sad samo spustio na betonski njih, pa ima drugačiji kontakt, ono zatvoreno i drugo. Luciane! Vidjet ćemo to, ja već te a dobro, nije normalno kad neko sjeti. A uvijek mogu tamo staviti gore.
Ti će ja spavim svako ovih dana pa ćemo vidjeti malo. Pa dobro. Gledaj. Šta je kako? Pa znaš što je, ako ne povlačimo i ako se ne potrudiš, neće ništa. Samo od sebe se neće. Od groblje, odavali su pare. Kaj sam ti riječ? Ja da rekne, nego ja niti, on je vukli. Da. Znaš šta, želja mi je ove bar da se isprobije i pročite, ok, nemaš asfalta, nemaš ovo, nemaš ono, a da nema nekog posebnog naspojena se spravili dobro preko njih. Samo nek se isprobija, pušta ima neka praksa, nek je to riječ, da je to pušteno, da je to prošlo. A onda ćeš pomalo jebi ga, tamo nemaš dikoj kanina, to nije to ne skupi. Da se može. Realno, nemaš ti drugačije vraćati. Ako ne počneš kući, znaš kako ti to ide, ne možemo mi, evo sad, on će ti reći prvi pa doći, može jalovina, ti nemaš ništa. Primjer. A ti kad njemu pripremiš, kad pripremiš gotovo, prijatno, nemamo traktora, ne može oni, ne može asfalt, ne može, da to pa može. Sipaj, kako Grešaka, nepotrebno jadak. Da i oni povuku, a i mi. da ono siđe dole i ovo naše, samo i mi treba malo razmišljati odmah o podzemskog puta. Gledaj, znaš da ovo naše, da to je ovo. Ako ide ovo po skladanje. Onda i njima paša ne može pokrivati sigurno. A budemo radili polje, treba malo izračunati do ovih ljudi, ako treba nešto taj kudak. I odmah računati na to, ok, imamo mnogo svoje strane, imamo vodu, iz ovom kovac imamo ti slučaj sa kovac, šta trebamo napraviti, prije pripremam, koliko ćemo da odmeći, za to dok ćemo biti, da ćemo ostavljati kanal, isto da se ostavljati. Kako se diglo bok to krenite, zbilja, ostavili su kanal, da može izgledati njiva. Ne plivamo vrlo. Ne pliva vrlo, već da ga maš. Ima jedan dio, ja nisam malo što nije ništa. Ja sam zato Taj dio ti je onda sad ovo dio, da se vina ja znam da sam namjer više gore, kako mi najveći što sam ja vidio, mi se dao lijepo. Namjer uopće progledati da vidimo kako se je da je put važan, ali nije ono da je skroz zaliveno. Vamo ide toga isto nešto, vidimo da dole bilo baš vode na izvoru. Je i neko dolaze prema luci tamo, pa napraviti onda odvodno nešto, staviti
Znaš šta ti je sad još prilično sigurno? Čukom tamo da se ono što to je već sad malo. A nisu ono, dobro nije ništa bilo. Da, rekao ne isto što ćemo. Sad ti robuješ od nas, od njih. Još koliko daju, tamo društvo ništa. Ako ništa drugo, hoće ti pristupiti. Mislim sve na strane, da, njihove. A ja mislim da više meni. Nema niko, ne zaniti. Znaš šta ti je, mislim da mislim da budu kući kad se put radi. Bilo to. Koga ima neki. Sad više svi skontole valje njih. Para, ne pita ako hoćeš dati, da. A moraš dati, ali nije ona vi, eto, da, svoje pare. Ne, ali kao, znaš šta vidi čujem? Ne, ali znaš šta bi trebalo isto tu razgovarati? To je koji imaš, jedna što kuliš ostao ili ne znam, kvadratima, da se nekom danas sutra može to mi se čuli slušnika. Ajmo onda probati kako riješiti na taj način što je. Ok, imaš ono nikasti, daš nešto, neki način, ti znaš, ti ili bilo ko tvoj, imaš pravo na jednu, dva, nije dao, ti traži po stvari, nikakvi, nećemo ni mi nije povoli to. A glavno od toga što sam dao gledanje sve dno za ljudi koji su najviše zajebali. Znam, to tako često bude. Ali na ove navike, znaš ti to bude? Ko šuti, nema jedi ga, a ova što ti se bude je smirio, samo malo njemu daje da šuti. Služio sam ja sad često, samo im nastavi. Oni rješavaju. Jesi ti idiot? Još
možete neki doći. Evo sad ćemo. A dobro bi dobro. Veri rođa. A i Anti. Ko vodi? Znaš šta ti je, treba neko odvojiti vrijeme i energiju za povući i treba da ga ovi ne jebu previše koji nisu divni, samo da se složi neko raditi. I onda se to... Jel? 3-2, mislim. Zato vidim da si iskali. Ne znam. Bravo!